I ćao svima, danas radim unboxing jednog mikrofona. Mislim, ja sam taj mikrofon već unboxovao, ali sad samo ću da vam ga pokažem. Pa, i evo je ta kutija. Znači, ova koji uopšte nije bilo spakovano, nek sam ja to posle unboxovao. I tako, znači, unutra trebate da imate nešto belo, u čemu će biti mikrofon, a ovaj kabel je bio isto tako, znači idemo da otvorimo. Znači idemo ovako, znači kada otvorimo sam čas, ovako nisam ovako dobio, samo da ja to uključim, dobit ćete jedan dosta dugačak kabel koji ima ova dva ulaza. Sada idemo prizadnjom mikrofon. Ok, mikrofon, on izgleda ovako. Čak kako se sad, on ne vidi se baš lijepo. Čekajte, možda ovdje se vidi nešto VV. Napisat ću ja na ekranu možda. Znači, vidite, to je ovako. Ovo se vidite, znači, mikrofon, da se pali i gasi, i ima ovo baš lijepo mreže. Znači, sad ću da vam pokažem kako to funkcioniše. Znači, uzmete ovo, vidite, i ovo ubacite ovdje. Samo da se neće toga uspijem. Ako jednom nakon, sam čas da je to ovdje. Sam čas stavit ću ja pauzu. Ok, evo ga, znači ovako stavite tu i raširite ga baš na kabel. Vidite, znači evo ga taj baš dugačak kabel. I on treba da se ubaci, ne znam, kod mene može da se ubaci u radio, znači, a sad ću to da vam pokažem. Ok ljudi, ipak ne mogu da vam to pokažem, pošto, mislim, ja sam sada ne mogu, možda nekad drugi put, sad sam nestio kosu kokonja, ne vezi, i to je bilo to video, sljedeći koji put, ćao.